video. Sutrašnje video ćemo raditi, pokušati da pređemo novi rekord. Nešto mi se klatio. Bravo. Okay. 6. A, znaš koliko još trebaš? Ne! Ono, izneš pa zalijepiš. Dobro mi je ova metoda. Ovo sve uradiš da podu pa ga ovako... Ko se reći? Gdje stvarno? On niko nije rekao da mora da bude ovako. Nadamo se da ćemo se svidjeti i vidimo se sutra. Ćao!